Meni je to odlično. Ja kad gledam dokumentarni film, pošto dokumentarac u odnosu na igranu strukturu životni jer se beleži život koji je u realnim uslovima, koji je nije namešten, mm-hmm. nije fejkovan. Ja dok sam gledao tvoj dokumentarac, nekako sam sve vreme osjećao kao da sam izmešten iz te prostorije u kojoj sam gledao film. Jer diralo me na mnogo nekih emotivnih tačaka za koje zapravo taj film sa sobom nosi. I cela poruka priče i poenta cele priče mi se mnogo sviđa, jer je nekako ta da se izdrži ceo taj pritisak, da se dođe na kraju opet do tog konačnog cilja koji svi negde, dosta tu ima i simbolike i sa životom i sa, znaš, tako da mi je svaka čast i imaš, ne znam koliko ti znači, ali moju podršku da svake godine uradiš po nekoliko dokumentarnih filmova. Ne samo na tu temu, jer dinamika priče, pogled na poruka priče koju ti filmom širiš je odlična. I zato im želim, voleo bih, znaš, kad gledaš neke stvari, i onda najbolja za kreatora nekog projekta, najbolji kompliment je kad neko kaže voleo bih da vidim još nekih stvari od koje će ovaj čovjek uraditi i snimiti. A ja definitivno sam to pomislio kad sam pogledao tvoj film, tako da svaka čast.